sa njim. I to ko je, zbog koga je naš brak propao. Pa ja sam to, ja i ne možeš ti meni da zabraniš da ja provociram i da komentarišem bilo šta. Ali kako ti nije žao? Šta da mi bude žao? Ti luda bre ženo, šta da mi bude bre žao? Koga da mi bude žao? Tebe ili njega? Njega? Njega da mi bude žao? Pa a mene, meni bre žao bre, šta je o meni učinio, šta sam ja bre gledala? Šta sam ja prolazila? Kako tebe nije isto kao ženu sramota, ti mene govoriš da ja njega sašaljem? I ja, šta više, milion puta sam ga pravdala ovde. I milion puta sam ga pravdala ovde. I kad sam pričala sa Anom, kad sam plakala, rekla sam da sam pokušavala na svaki način da opravdam njegov postupak, njegove reči i tako dalje. Ja sam se izvinjavala zato što si ti pričala da budeš režiser, on scenarista. Ti si prva ta koja je rekla. Sad će da te ljudi pričamo na